baš iz početka? Baš. Pa ništa, počeo sam sa 5 godina sviram klavir, tu u Nišu, kod deda Đoleta. Imao sam privatne časove klavira preko puta Čira, tamo sam se rodio. I svirao sam na jednom malom klaviriću koji sam dobio za rođendan, neki toj piano, onako crveni iz robne kuće. I na tome se vežbao ono sa 5 godina, na kraj sela žuta kuća, ne znam šta još bilo. Još me nije deda Đola učio kako se čitaju note, nego smo imali od 1 do 5. Znači, do je bio prvi prst, palac, re je bio kaži prst, srednji prst, mi, fa, do mali i mali, sol. I to je sad od do do sol, koliko pesama ima. To je bilo sa deda Đoletom, on je znači bio klavir štimer, štimovo klavir i tako dalje. To je bio baš početak. I onda se, ja mislim, već sledeće godine nešto počeo kao da idem kod nekog drugog profesora, počeo se spremam za muzičku školu i tako dalje, i tako dalje. Sad, tačno kad sam dobio klavir, ja mislim, prvi klavir sam dobio sa 7 godina, međutim, u čemu je bio fazu, morao sam sviram violinu, pazi sad ovo. Znači, pošalje Keva Ćaleta da mu upišu muzičku školu, Ćale volao da sviram harmoniku, to ga je interesovalo, ovo sve njemu bilo besmisleno. Pošao Ćalo muzičku, stigli mi tamo šta su njemu rekli, da li su mu rekli, nemam pojma. Uglavnom, bilo je kao nema mesta na klaviru, klavirska klasa puna, može violina. I oni mene upišu, čoveče, na violinu, to je bila patnja. Kupe mi violinu u robnoj kući. I onda sam cigulisao tu po kući, ono, jadan, ja i odemo na časove tamo, kod Rilaka, profesora poznatog violine i po nas četvoro, razumeš, ono, dečica 7 godine i stružemo, ti ne znaš, to je kazna za uši, znaš, to je odvratno. I nekako ja namolim matorce, razumeš, da oni mene upišu na klavir. I kad sam pošao drugi razred osnovne, upišu me na klavir, klavirski odsek, znači prva godina klavira, pođem i sve regularno i to je bila velika sreća, baš sam volao sve na klavir. I tako to išlo, znaš, išao sam ja na klavir, sve super, znaš, lepo mi to sve išlo, dok nisam došao negde do 6. 7. razreda otprilike. I onda je već bilo smaranje, znaš, sad kao treba idemo na klavir da vežbamo. Dobro, meni sve to išlo, znaš, bio sam muzikalan i sve super, ali ipak sam hteo, znaš, do grada malo se zezam s drugarima, da igramo futbol, da ovo, da ono. A i snimio sam bas gitaru u robnoj kući, znaš, sa drugarima napravili neki bend, slušali Deep Purple već kod kuće polako, ovo, ono. I ja počnem tu, ubedim Ćaleta, naravno, ponovo Ćale, ponovo kupi bas gitaru, neka rockerska, heavy metalska, ona Jolana, neka špicevi, ludilo šizenje. I kupimo tu bas gitaru i pođe ono s bas gitarom, znaš, potpuno oduševljenje. I eto, to je baš sam početak ono bavljanje muzikom. Ja sam u tom bendu sa drugovima pevao, taj bend se zvao Jenki. Mislim, to je dan danas smo mi najbolji drugari, Kolje i Peda, to ono, ceo život smo zajedno. I ovaj jedan je svirao buben, naravno nismo imali buben, nego on lupao neke tašne u neke lopte, u neke kante, a gitarista je imao akustičnu gitaru. Ja sam pevao i u principu mi smo sad, znaš, tripovali, kontali sad tu šta nam fali, znaš, i shvatili da nam fali instrument koji se zove bas gitara, ali ništa mi nismo znali o tom, znaš. I zbog toga je onda bilo kao, dobra, i koja je razlika, ovo ima 6 žica, ovo ima 4 žica i to je to. I onda, znaš, kao bas gitara, odem u rodnu kuću. Znaš, tamo čile s brkovim, kao, dobar dan, jel imate bas gitaru? Kao, evo, ima Sinko, evo, ima ove tri, ova najskuplja, ova najjeftinija, znaš. E, to je onda kasnije došlo. Onda sam ja prvo ušao u bas gitaru, pa sam našao neku knjigu tu u Noti Knjaževac. Bila neka knjiga kao početak bas gitare, pa naučio ono, znaš, ko je ton gde na instrumentu, pa skidao prve pesme levo, desno i već sam počeo zbiljnije malo sviram bas gitaru. A umeđu vremenu sam vidio, da li u nekoj kafani ili nešto tako, negde sam vidio neki instrument koji isto ima 4 žice kao bas gitara i isto tako debela i činilo mi se da bi to moglo da bude nešto slično, samo na gudačku foru, znaš, nešto što se svira gudalom ili uopšte nisam ja baš znao šta je kontrabas, znaš, ali sam obavezno hteo da ga probam. I tako je došao do kontrabasa, znaš, onda je on probao ga posle i shvatio da to u stvari instrument se sa apsolutno istom funkcijom kao bas gitara, samo što se svira u nekim drugim orkestrima, u simfonijskom orkestru, u klasičnim orkestrima, u kvartetima, u džez orkestrima i tako dalje. Eto, to je, tako smo došli do kontrabasa. Pa najupečatljivije, da. Mi je ostala ta sreća i neverica da sam uopšte u inostranstvu. Pre svega, to je, pazi, pričamo o 95. Znači, 94. 95. to je vreme embarga,
stvarno najgore stanje u zemlji ikada. I uopšte prelazak granice je već bio pobeda. Pre toga sam ja morao čekam dva dana u redu za vizu u Beogradu. Ispred austrijske ambasade, znači nisam mogao da stignem do Mađarske, a kamoli nešto ozbiljnije. Onda taj ulazak na Jazz Akademiju, pa susret sa tim ljudima. Pre toga sam ja bio u Beču, na nekom American Institute of Music je bio u Beču. To ono što mene interesovalo, to je bila više bas gitara. Tako da, to je sve bilo onako prilično neverovatno, prilično... Sve je to izgledalo kao neki san, kao i ujedno i kao ostvarenje sna, ali se otvarala nova jedna epoha, ono, realnih problema, tipa produžavanje vize, neznanje nemačkog jezika, nedostatak financija, nostalgija, znaš, ono, sve što ti stigne, znaš, kad 19 godina odletiš od kuće i to ne, ono, ne do susednog grada ili do Beograda, nego odmah. To, ono, doviđenja, idemo daleko, daleko. Po meni je važnije, konkretno u džezu i u tim nekim, da kažem, žanrovima, mnogo važnije šta čovjek skupi na bini sa muzičarima, šta skupi po workshopovima muzičara koje stvarno voli, šta nauči sam kod kuće, šta nauči najviše na bini sa tim drugarima sa kojima svira, sa ljudima sa kojima se razume, sa kojima je u istom filmu. To je daleko važnije od onoga što se uči u školi. U školi se na kraju krajeva upoznaju samo svi ti ljudi, dođe se do tih nekih prvih workshopova, dobije se neka širina, eto, dobije se neko široko obrazovanje o svemu i svačemu, nešto od toga nas kasnije interesuje i treba nam u životu, a nešto je nebitno, nešto je samo puko smaranje, koje eto služi samo tako tom nekom školskom sistemu koji je neko smislio. Ta konkretna akademizacija džeza, po meni, malo pogrešna. To je čisto sad moje mišljenje. Džez je jedna muzika koja je, uopšte bilo koja muzika, to je muzika je ljudski poriv. Znači, to imaš i ti, imam ja, imamo svi taj poriv. Svako ima poriv da peva, da svira, da neko, da igra, da se bavi tim stvarima. Jednostavno, muzika u nama. Znači, muzika nije institucija. Muzika nam je došla s neba. Znači, s muzikom smo rođeni. Rađamo se sa svim tim stvarima. I sad staviti to u školu i reći da, to što se uči u školi, to je muzika, a ovo ostalo nije. To je vrlo pogrešno. I samim tim sam ja baš protiv takve vrste, pogotovo u džezu. Znači, znamo šta je džez, kako je nastao. Crnci koji su bili na ovim plantažama su iz bunta, od muke jadni, pravili taj blues, pa kasnije to prerastalo u džez, pa su to isto bili polupismeni i muzički polupismeni i ovako, alfabeti, analfabeti, znači ljudi koji nisu imali nikakve škole. A to su ljudi od kojih mi učimo džez. I onda reći danas da moraš da ideš na džez akademiju da bi smeo da sviraš džez je prosto paradoksalno. Znači, to je moje mišljenje. A s druge strane, ukoliko se zna ovo i ukoliko je jasno s koje strane nam stiže taj ceo pokret muzike, znači džeza pre svega i tako dalje, onda je škola vrlo korisna. Ali isto tako može čovjek da se izgubi u tom akademskom svetu, znaš. I da, ono, skocka, da shvati u glavi da su bitne te ocene, ti ispiti, te diplome. To sve što nam stigne, dakle, ta neka potvrda akademska, da smo mi spremni za nešto i da smo dorasli, eto, tom jednom, toj planini, kako nazvati muziku, šta je muzika, ne, pojma se, planina se, lupom gluposti. Ali, znaš, tako nečemu, da stanem ispred tako nečeg velikog, ogromnog, božanskog, i da sad mi to savladamo u 4 ili 6 godina u jednoj školici, znaš, ono, akademskog tipa, to onako prilično, znaš, ljudsko, ono, znaš, ljudski kont, znaš, to, samo mi ljudi to tako smislimo, znaš, kao, to je to, znaš, sad znamo mi to, to je, može. Pa, desilo se sve tako što, eto, baš se povezalo, znači, potpuno slučajno, nakon što smo, eto, Vlada Karadžov i ja već 3 godine uspeli da odradimo te workshopove u Nišu. Čak smo i ovde u Hašu radili, ja mislim, 2. godine,
što je bilo isto vrlo interesantno, jer su dečica na kraju držala koncert u Haš-Hašu. Što je opet super. Javio se Milan Srdanović sa idejom da radi prvu srpsku, da kažemo, ili čak jugoslovensku, prvu srpsku bas knjigu. I mene to specijalno oduševilo, zato što se vratimo malo pre na ono tvoje pitanje o bas gitari. Mnogo je veliki problem bio da nađem tu prvu informaciju, bilo kako tada, kad sam ja počeo sviram bas gitaru, o tome kako se štimu instrument, ne znam, kako se koja žica zove, koji je ton gde na basu i tako dalje. Tako da me to stvarno oduševilo, ta njegova volja i želja da pravi knjigu i pogotovo da mu daje ime Bas Bukvar. To mi je bilo specijalno interesantno. I onda mi je objasnio Srda da, pošto se mi stvarno dugo godina znamo, objasnio mi je da je napisao otprilike u crtama neku knjigu da bi on volio da ja to vidim i da su tu u igri mnogi niški basisti, što je meni specijalno bilo drago. Jer postoji ta neka vibra ovde u Nišu, pogotovo, gde se basisti strahovito drže zajedno. Znači, mi smo svi stvarno super drugari i vrlo kolegijalni, jedan dobar community. Od uvek bio, znači, to stvarno i pre 30-ta godina, kad sam ja bio klinac i ovo, jednostavno, uvek se delilo ovde. I to među basistima stvarno bilo vrlo karakteristično baš, od uvek. I onda mi je rekao da tu učestvuje, na primjer, moj strahoviti prijatelj Vasko, znači Saša Vasković, koji, kog znamo iz sviranja basa u Kerberu, City Blues Bandu, šta je znam s kim je sve svirao, stvarno sa svima tu po gradu. Vlada Karadžov, ponovo isto ime se javlja, Muabe je bio tu. To su sve ljudi, znači nisam samo ja pomagao Srdi oko knjige na kraju. To je šta smo mi tu pomagali, šta sam ošte pomagao. Je bilo samo to, sam počitao knjigu, da mi se dopalo, ispravio par momenta koji su po meni mogli drugačije se kažu, nisam ja dodavao to ne znam šta. I predložio sam mu da na početak knjige stavi to kako se štimuje bas. Jer sam ja imao tu muku na početku i kontao sam da, okej, okay. A sam zaboravio, živim u vreme interneta i to možda shvatiš na YouTube-u za 2 sekunde. Takvi festivali su od esencijalnog značaja za ljudski rod. Da tako počne. Nepretenciozno. Baš slušam malo pre intervju Vladete Jerotića koji definiše reč kultura. Kaže, kultura je po njemu religija, filozofija i umetnost. Šta dodati na to? Ništa. Imaš festival kao što je Bass Passion, koji je definitivno nerentabilan, neprofitabilan, nekomercijalan, koji direktno upoznaje ljude sa stvarima koje nisu neminovnost. Sviranje basa nije neminovnost. Pre svega, mi svi možemo slušamo muziku bez basa, lepše s basom, ali može i bez njega. Hoću da kažem da to stvarno nije nešto esencijalno, nije ono što bi se reklo, ni se jede, ni se pije, ali je hrana za dušu. Baš upravo zbog toga, širi vidike, daje ljudima nove informacije. Jednostavno, u ovo doba šunda i kiča, u ovo doba ispraznosti, u doba kad se sve svelo na taj puki neki materializam koji se čak nalazi u nekom virtualnom svetu, znači mi smo stvarno izašli kompletno iz smisla. Znači, čak ni materijalno više nije materijalno, nego je virtualno. Mislim da je vrlo bitno da se dešavaju takvi festivali. Taj festival Bass Passion je, ja mislim, prvi te vrste u ovom delu Evrope, ne, zato što sam ja već učestvovao na takvom festivalu u Austriji. I tamo se zvao Bass Encounters. Isto vrlo bilo interesantno i tu godinama je išao taj festival. To je baš moj profesor sa akademije radio, Wayne Darling. Tomastik je bio sponsor tog događaja, ali kad mi se Miloš javio iz Beograda sa idejom za taj festival, on je održao prvi prošle godine, ove godine septembra drugi, pozvao me još da sviram tu, da radim workshop i tako dalje. To je pre svega meni velika čast da ošte smem da učestvujem na takvom festivalu, da mogu nešto doprinesem, da nešto, eto, s tim kontrabasom koji je ceo moj život, da, eto, ipak sam uspeo da stignem dotle da umem nešto o tome i da kažem, da mogu nešto dalje da prenesem. To mi je specijalno drago, a još draže mi je da baš iz naše zemlje ide to dalje, jer nije to nešto što se dešava u svim zemljama tek tako. Znači, čak u mnogo razvijenim zemljama, u zemljama gde se mnogo više odvaja za kulturu, tako nešto je tabu. Znači,
Znači, fantastično, volao bi da ima više takvih stvari. Sticam okolnosti, pratim dosta i zadnjih par godina sam čak često i nastupao u Srbiji sa raznim projektima u kojima sam učestvovao. Tako da, ono, vidim da ta scena sve jača, vidim da je sve kvalitetnija i to mi je specijalno drago. Ono što vidim još dodatno, a što mene raduje, jer se negde i unija sa tim šta ja radim, čime se ja bavim zadnjih 20 godina, to je vezivanje za naš folklor. Znači, istraživanje po našem folkloru koji je prebogat. Ne samo srpski, da se razumemo, nego taj balkanski uopšte, taj iz celog regiona, znači Bugarska, Makedonija, Rumunija, Srbija, Mađarska itd. Tu imamo puno strahovite muzike koje možemo koristiti za dalje, za mešanje sa bilo kojim muzikama, ovo što ja radim konkretno. Znači, spajam dve svoje ljubavi, džez i taj naš balkanski folklor. I vidim da upravo ta scena ovde najviše jača, da je to ono gde najviše buja srpska muzička scena, ako pričamo o umetničkoj sceni, naravno. I to mi je specijalno drago. Pa znaš šta, nalazi valjda inspiracija mene, nemam pojma, ja ne tražim nešto specijalno inspiraciju, nego, znaš, stvari idu, dešavaju se, ono, zezaš se s klincima, znaš, gledam da budem puno sa ovo, mislim, oni više klinci, su 15 i 17, ali, znaš, s njima život, ono, znaš, evo sad ja i ti pričamo, znaš, pa ti mi postaviš neko pitanje i onda tu, znaš, to mi otvori neki novi prozor i to je onda, eto, nazovi neka inspiracija, eventualno. Ali najčešće tako što provedem puno vremena za instrumentom ili za klavirom ili za basom ili prosto gledajući tuđe koncerte. Znači, dobijam najviše inspiracije od drugih muzičara, od drugih ljudi. Ne od sebe samo, znači otvarajući se prema drugim stvarima, drugim kulturama, drugim stvarima koje ne poznajem dovoljno, znaš, jednostavno od svega što je oko nas. Pa nije često, to je retka pojava u svetu, to je definitivno retka pojava. Ali eto, valjda kako to obično biva, nisam ja planirao da snimam taj solo album, ali je to išlo tako da sam, rekao sam ti da se bavim dosta produkcijom. To je sve počelo tako što sam ja vežbao snimanje kontrabasa i jednostavno postavljao mikrofone kod mene u studiju na najrazličitija mesta i čisto čekirao sad kakvi su rezultati, kako zvuče mikrofon na 20 cm, kako zvuče Neumann mikrofon i kako zvuče AKG, kako zvuče mala membrana, kako zvuče velika membrana, kako zvuče ribbon, kako zvuče 6 mikrofona, kako se izboriti sa fazama i sve ostalo. Kako sa sobama, koje sobe, kako zvuče žive, demfovane sobe. I snimajući to, a opet se trudio da ne sviram nonsens na kontrabasu dok to snimam, nego da postoji neki muzički sadržaj, ja sam došao do jedno, dva, tri albuma na basu, tako. Ali nisam baš mnogo verovao u to i nisam ono hteo da izdem, to mi je malo, ne znam, nije mi nekako bilo mnogo primamljivo sada, pustim ljudima 45-50 minuta solo kontrabas. I tako sam ja to brzo batalio, da se bavim mišlju, znači i dalje sam ja snimao kontrabas, ali da se bavim to mišlju, da to izdam kao album, nije mi bilo mnogo interesantno. Međutim, onda na nagovor mnogih ljudi, prijatelja mojih, muzičara, onih koji su to čuli, jednostavno sam nekako dobio ohrabrenje da ipak opet počnem da mislim na tu stranu. Dodao još par novih pesama koje su bila, eto, možda malo još interesantnije nego sve to što sam do tada radio, jer sam tad počeo da snimam stvarno pesme koje bi otišle na album, a nisam dalje čekirao mikrofon, nisam proveravao kako mikrofon izvuče, nego pravio neku muziku i to onda možda dovelo dotle da skupim hrabrosti i da izbacim taj solo album. I onda, pošto sam se ja bavim 20 godina i više već tim proučavanjem toga kako da ja to, taj kontrabas sviram drugačije i da on u džezu i kroz džez opet bude džez, a da ipak bude taj neki iz niša koji sam ja ponao zvuk, da to bude taj neki, kako da se to razlikuje od onog Johna tamo iz Njujorka, kako da budemo slični i različiti, kako da ja ostanem svoja, da se bavimo tom nekom univerzalnom napravom koja se zove džez. To mi je ono interesantno, znaš, kako budeš drugačiji, u stvari, kako da budeš svoj, kako da ostaneš svoj, a da drugi razumeju šta radiš. I onda sam ja dugo godina, znaš, provaljivo kako se sviraju nepravilni ritmovi,
smišljao neke svoje tehnike sviranja, basa i tako dalje. I onda sam najjednostavnije taj album nazvao The Art of the Balkan Bass. Znači, umetnost balkanskog basa. Zašto umetnost? Ne zato što ja mislim da je to sad nešto prevažno i prebitno ili prefino, nego zato što sam morao tom zapadnom svetu u kome živim da dam do znanja da to nije nikakav Goran Bregović, niti nešto, neka zabavna komercijalna muzika, niti nešto što može da se skače i džipa, nego da im dam do znanja da ono dobro se spreme pre nego što sedme slušaju taj album, jer je to ono stvarno po meni nešto vrlo nekomercijalno, nešto što iziskuje pažnju, intelektualnu prisutnost, duševnu prisutnost, tako dalje, kao i ono što radim sa bendovima, znači da bežimo od komercijale, da bežimo od toga, da od tih klišeja, znaš, da branimo te naše boje Balkana, znaš, da nismo obavezno kič, da nismo obavezno paprika, bure, kiće, vapi, znaš, nego da nosimo tu ozbiljnu umetnost odavde u svet i da to pokazujemo narodu tamo, da im time pokazujemo ko su ti ljudi koji žive ovde, znaš. Da nismo mi neki tamo likovi bez ikakve inspiracije, bez ikakve širine, bez ikakve dubine, nego da imamo i tekako šta da kažemo o tom umetničkom svetu i da smo od uvek imali i da to opet nije ništa novo. Da nas tu ima odavno u tom umetničkom svetu. E sad što smo mi malo sporiji što se tiče naših projekata, što mi to slabo umemo da spakujemo i da prodamo u nekim finim, lepim papirima kako oni to rade, znaš. To ne znači da smo manje vredni i da manje znamo. E, znaš, taj solo bas je ono, bio tu da svim onim ljudima koji do mog sedmog, osmog albuma nisu mogli da shvate da se ja ne bavim komercijalnom muzikom, nego da se bavim stvarno istraživanjem, prvenstveno po našoj folklornoj muzici, a onda istraživanjem kako da spojim tu našu folklornu muziku i to šta sam ja i šta ja sviram, da spojim sa džezom, sa svetskom muzikom, šta god to znači, ja nemam jasnu definiciju toga. Svetska muzika je sve ono što nije naša muzika, a naša muzika je isto svetska tamo nekom Afrikancu. Tako da spojim sve to u jedno i da to bude jedan izraz koji bi svako mogao da razume, ukoliko bude sreće, ali da opet bude jasno ljudima da je to nešto što stiže odavde, to je da se oni zapitaju, a odakle je ta muzika? Znači, jeste to džez, jeste to džez kvintet, kvartet, trio, šta god ja snimao, ali se čuje, ima taj neki akcent, znaš, ima taj neki touch nečega drugog, nečega novog, nečega drugačijeg. Znači, nisam Nemac, to je jasno, nisam ni Amerikanac i to je jasno, nisam ni Francus. E, dobra, aj, šta sam? Ko sam? E, ako dođemo već dotle da oni istražuju po tome, onda je dobro. I taj solo bas je onda bio onako meni malo ono teranje, znaš, da stavljanje u nekomfornu zonu, da tako kažem, znaš. Nije to baš prijatno, sviraš sam na bini, sviraš, snimaš sam, bak, kontrabas, dosadno. Znaš, dosadno, naporno je, ono, teško je, završiš pesmu, onda bi završio, tišao bi dalje, znaš, ono, ajde, imamo još pet stvari, ajmo još tri take-a za album. Nije mi lako, znaš, ono, prosto radije bi svirao u triju, ti iskreno kažem, znaš. I onda mi je, zbog toga sam insistirao na tome da radim to i dalje, zato što mi je bilo teško. A znaš kako to ide, ono, sve što je teško, to postaješ bolji. A ako ne postanemo bolji, postaćemo gori. Možda meni najdraže saradnje su bile sa Mark Murphyem, sa Shilom Jordan. Saradnja sa Richie Bayrakom je bilo nešto strahovito. Onda sam imao prilike sviram s Clark Terryjem, da upoznam mnoge basiste kao Nils Henning, Ørsted Pedersena. I stvarno bi mogao da nabrajam sad ljude do vrlo dugo. Onda ono što je meni specijalno drago, ljudi iz naše scene, iz te balkanske scene. Znači, svirao sam sa Vlatkom Stefanovskim. Nekoliko puta smo radili zajedno. Znači, radili smo duete, radili smo čak zajedno na Mirinoj ploči koju smo radili opet sa mnogim ljudima kao što je Bojan Zulfikar Pašić. Sa Borom Dugićem sam radio, sa Biljom Krstić sam sad skoro snimao, gostovao sam na njenom albumu. Izostavit ću nekoga, to nije lepo. Zato ne volim da nabrajam imena, ali stvarno imao sam sreće, a svi oni znaju da sam vrlo zahvalan i srećan bio svaki put kad sam imao prilike da radim sa njima. Imao sam sreće da radim sa mnogim dobrim muzičarima, a nadam se da me sreća neće napustiti i dalje. Da ću moći sa svim onima s kojima nisam stigao do sad. To su neke interesantne saradnje bile uvek, a meni su opet
znaš, stvar ukusa. Meni su opet bile najinteresantnije one, recimo, sa Martinom Lubenovim. Meni bi tako nešto, Marta Lubenov je, na primjer, harmonikaš iz Sofije. I onda ima neki svoj gypsy band i onda sad mi tu mešamo sve i svašta i svira. Eto, to je meni, recimo, interesantna saradnja. Ili sviraš sa Petrom Ralčevim, koji je, ono, bugarska legenda harmonike. Ili Teodosij Spasov, ili Nedeljko Nedeljkov. Znaš, to su stvarno velikani bugarske muzike. Onda imamo dosta takvih ljudi kod nas iz Srbije, iz Hrvatske isto tako. Ono, dolaze mi imena sad i odmah zaboravljam ko je još bio tu, tako da ne bi da nekog izostavim. Ali eto, bilo je puno toga, stvarno. Puno se toga dešavalo i nadam se da nismo završili. Nadam se da idemo dalje.